Ništa, alo. Debil. Ja sam još tebi rekao da debil. Ništa nije rekao za te. Joga, kad je ovdje bio problem na krevetu, ti meni... A, ništa. Meni rekao. Alo, veruj mi, slušaj me. Da ti nisi sa Slobom nastupao, ne bi nikada bi ništa rekao. On ne može Slobu da gleda očima, oči ne oči da gleda. Može da ga ubije, ubiju i meni i njega. Kaj je danas vam rekao? Veruj mi, frustriran čovjek sam. Cijela emisija bila. Sad je rekao, on je sad rekao bukvalno da smo mi... Ali, daj da se pomoći. Sad je rekao bukvalno da smo mi krivi što si ti posađao s njim. Ja sam ja pričao. Ko? Aha. I tako je dogovorena. To namjera radi kružu. Aha. Slagali su se s to. Pa, slagali su se s to. U određenim situacijama ljudi... Sam rekao što sam rekla u onda... sam rekla i novinarima. Kod tebe me nervira samo kad te novinari pitaju i gledalci, ne, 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 novinari, kad si rekla to, ti kažeš ne.